Dobar dan, dragi prijatelji, evo ulazak u harem, odnosno u terme, ja se znam, ha ne, taj harem nekako u glavi stalno. Terme bukureštanske slove za jedne od, ako ne i najbolje u Evropi. Ajde da vidimo što se kaže, meni su ono što se kaže do sad Mađari i Slovenci bili po termama broj 1 i 2. I Austrijanci imaju po nešto, ali to je više po hotelima, onako, a Mađari su ih protetate, jer je kod njih, gde god zabodeš, ono izlazi neka termalna voda. A Slovenci su više to na, razvili tu kulturu, možda i najdalje dobacili u tom smislu. Iako nemaju to bogatstvo, baš termalnih izvora kao Mađari. Ali su, imaju tu kulturu, definitivno. Sada vidimo, da, dosta to veliko delove. To je cijel sad ovaj kompleks, neka tri sektora, od kojih su dva praktično samo za odrasle. To je dobar koncept da se u određenim sektorima ne mešaju odrasle i deca, ali on za decu ima apsolutno dovoljno sadržaja. Evo, piše terme, da ne mislim da čika DJP laže. Terme Group. Evo, tamo ima i tropska šuma, i koliko vidimo odavde. I veliki parking. Žene u toaletama. Pa dobro, manje više. Sad lep je dan, tu ima i spoljni bazena sa termalnom vodom, tako da ćemo, s obzirom da je ovako lep dan. Pa dobro, mogu da se posete i po ne tako lepom danu. Za sad je... su najveće terme gde smo bili je Ramada u Budimpešti, a mi smo tamo bili tek što je otvorena bila, kad je sve još bilo novo i onako kako je to bilo isplanirano inicijalno, i stvarno je bilo savršeno iskustvo. E, posle su malo ipak spustili taj standard kvaliteta, kako su drugi ljudi koji su bili na moju preporuku. Već nije to bilo to toliko tako dobro. Ali opet, da, mi smo bili i smešteni u tom hotelu Ramada, pa je bio i onaj privatni deo. Evo samo da vidimo i koliki je taj parking. Prilično je veliko. Sad ćemo da vidimo kako je delo iznutra. Veliki pozdrav.